Dobrodošli u moj novi video. Danas prankujemo strahinju. A na koji način? Jeste da smo gore stavili jastuk, Marina će da ga uplaši. A telefon je ofarban. I sada krećemo. Strahinja! Strahinja! Prankovao svoje drugare i neće da me prankujete. Ali u stvari, kako ja sad da skinem ono sa svog telefona? Nemam pojma. Ajde probaj da se slikaš na telefonu. Ajde probaj mene da slikaš na telefonu. Ajde. Marino, kada slikam. Može? Ufarbali smo ti kameru. Daj da pokažem. Ufarbali mi prst. Okreni se da vidim. Marina, ćeš plaknut da te nažminkam? Ne. Daj da vidimo prste, strahinja, pogled. Daj da vidimo prste. Dupli prank!